Dobar dan i dobrodošli na podcast Atelja 212, razgovori iz podruma. Ja sam Gordan Kičić, a sa mnom je Jovana Gavrilović. Mi smo glumci Atelja 212, igrali smo u predstavi Obraćanje naciji i ovo je povod za današnji razgovor ovde. Jovana, kako si? Fenomenalno. Reci mi da te pitam, pošto je sad ovako ustrojeno da jedan drugom postavljamo pitanje, dobre. Ti si naravno navikla da te pitaju ljudi u emisijama, kao i ja isto, pa ali potrudit ćemo se da napravimo ovaj razgovor da funkcioniše. Kada si pročitala tekst ovog izvrsnog pisca Ascanio Celestinija, da bi ga tačno rekao, šta ti je palo na pamet? Kako si ga protumačila? I koja su ti bila pitanja kako ćemo to da radimo sa Bojanom? Da. Pa znaš šta, kad sam pročitala, iznenadila me nekako i privukla britkost, neki bezobrazni humor, iskrenost, nešto, čini mi se da nisam tako nešto pročitala skoro, ne znam, zbunila sam se. S druge strane, za mene to uopšte nije pozorišni komad, kao, baš sam bila zbunjena. Bilo mi je zanimljivo to da čitam, nisam znala kako to da se igra. I to su bila moje pitanja sada usmerena Bojanu. Kao, super, ovo se meni jako sviđa, ali ja ne znam kako ovo, šta s ovim. Nećemo valjda sada nešto da se mi obraćamo u publici, kao, uvek me to nerviralo. Ali onda on rekao, ne, polako vidjet ćeš, to ćemo sve da upakujemo, to će da bude, scene će to biti, naravno, nije baš bilo puno scena. Ali vidiš nekako je profunkcionisalo. Yes. Sve ono što me plašilo je profunkcionisalo, a ono što me privuklo, to je prosto... To je radilo. To je radilo i to je to. Ja sam imao razna neka pitanja za Bojana kada sam dobio ovaj tekst, koji nije komad, upravo si, ovo su spojeni monolozi Askanijevi koji su tokom godina napravljen izbor od njegovih monologa, pošto je on stand-up komičar, da kažem publici koja ne zna. Između ostalog, ali stand-up komičar je od njegovih stand-upova napravljen ova zbirka tih monologa, od čega je napravljena predstava i ja kad sam dobio ovaj tekst, imao je nenormalno puno strana, ja sam ga čitao oko nove godine i uopšte mi nije bilo jasno čemu se radi, mislim u smislu kako ćemo to da insceniramo, to nema jedinstva prostora, ne postoje likovi, onda sam imao ista ta pitanja, pošto on meni dao nekoliko monologa, nisam razumeo šta treba da igram, mislim, da li treba da budem uznemiren, da li treba da budem ono, to su više likovi. Onda nekako, dok smo radili, mi je ispalo u stvari da mi ovo nije neka, da kažemo, prava predstava u smislu dramskog rukopisa, već da je nekako prikazivačka, da je neka takozvana priredba, gde mi se obraćamo publici unutar tog nekog okvira koji imamo i, mislim, stvar je profunkcionisala. Mislim, svakako... Mene isto privuklo to zato što je jako duhovito, zato što je sarkastično, zato što je istinito i šta znam, ne znam. A kaži mi, Kile, sad, pošto baš me zanima, šta si ti sam sebi kao glumac objasnio šta igraš? Pošto igraš stvarno više različitih stvari i sad kao glumac koji je, ne znam, 2 sata na sceni i ima da sprovede neku putanju ta 2 sata, sat i 45 minuta. Dva sata. Šta si ti unutar sebe odlučio da je tvoj lik? Pa prvi lik, igram dve uloge. Prva uloga je taj uznemireni koji se pojavlja na početku i zatvara komad sa gospođom bez kišobrana koju ti igraš. Da. A umeđu vremenu je takozvani neki ceremonijal majstor, najavljivač, čovek koji predstavlja tu neku situaciju koja se dešava na sceni. To je to. Mislim, nisu povezani. Pokušao sam da na neki način povežem te dve stvari, ali nije. Bilo je potpuno... Da. Potpuno je bilo... Nije moglo da se poveže. Tako da igram dve uloge. Meni je, na primer, uvek bio utisak da taj uznemireni koji...
koji otvori predstavu, u suštini da toliko prekopča da prosto počne da bude... Mislim, meni to deluje kao neki prirodni nastavak. Ovog čoveka. Ovog čoveka kojom je glava eksplodirala. I onda samo se prekopča na ovu drugu stranu. Znaš, ono ko ljudi, kad su nešto utučeni, nešto, i onda samo odu u krajnost, prekopčaju. Nisam to mogao sebi da opravdam, barem ja. Meni je to bilo potpuno onako odvojeno. A koji ti je najdraži monolog, sem tvog, naravno. E sad, ja ću odmah reći, postoje dva monologa koji su mi favoriti, to je tvoj središnji monolog, tvoj središnji monolog i kako ga radiš, i Goričin monolog. To su mi nešto, to je toliko posebno, zato što svi ovi monolozi koji su bazirani na formalnom problemu, znači imamo Dejanov koji ima pištolj, imamo Jeftu koji ima ekser u glavi, imamo ove korumpirane koji vrlo imaju jasnu verbalizaciju i problema i situacije, a ove koje su metaforične su se meni najviše dopale. To je tvoj, gospođa bez kišobrana i gospođa sa kišobranom. Zato što se ne referiše na pravu referencu, već nekako imamo opšti utisak da pričamo o jednoj metafori koja u stvari je zapravo toliko realna. To je meni fenomenalno. To je fenomenalno i to je toliko posebno u ovoj predstavi, pogotovo ovaj tvoj monolog gde ti imaš problem sa česmom i ne znaš šta da radiš sa tom česmom, a onda si odlučila da se obratiš vladi, a onda unutar vlade moraš da pitaš još četiri frakcije koje svaka se za jednu, drugu, treću, četvrtu stvar zastupa, a onda na kraju krajeva najbolje ne raditi ništa. Jer ko radi, taj ne greši. To je spektakl. To i Gorica koji je žena sa kišobranom, gde ona jednostavno ima kišobran, za razliku od drugih ljudi, ali on ima generacijama taj kišobran. Mislim, njena porodica ima to. S kolena na koleno se prenosi to nasleđe. I onda na neki način ona nema... Ne, jako dobro. Jako je zanimljivo kako je ovaj tekst ispao u ovom trenutku. I mislim da smo imali ovu predstavu pre, na primer, 6 meseci, imala bi potpuno drugačiji impakt i drugačije osjećanje i nas samih i publike. A s druge strane, ove stvari koje su se desile u društvu od ovih tragedija, pa zatim preko svih ovih stvari, donosi potpuno jednu drugu dimenziju ovoga. Kako tebi to? Meni je bilo jako čudno u jednom trenutku. Baš sam imala unutarnje lomove po prvi put u životu na taj način, da nisam uopšte sigurna da li mogu bilo šta da radim. Mislim, baš u jednoj fazi pripreme predstave. Sećam se kako je bilo. Mislila sam da ću da se dezintegrišem totalno, ono kao... I bilo mi je jako teško da dođem na probe. Zato što u stvari, ne zato što je meni sad teško fizički da dođem ili ne znam, nego sam izgubila osjećaj smisla. Radosti. Radosti. Baš je bilo teško. I nekako se... U stvari mi se u jednom trenutku to prelomilo da jedino tako i može da se ono... Da se ide dalje. Da se ide dalje. Ali ne sad kao uzmi, radi nešto, pa, znaš, ono, ne u tom smislu, nego uradi nešto što ima smisla. I onda je stvarno, mi se samo poređalo nekako u glavi da ovo može da ima smisla. I da ovo može da bude borba, mislim, da ne pričamo o tome da je kontekst cele predstave takav, ono, da može da bude stvarna borba, da onda stvarno možeš da kažeš čekaj, pozorište može da menja, znaš, da menja svest, da menja nas koji se bavimo pozorištem i da menja ljude koji dolaze da ga konzumiraju. A ne, znaš, da je ono to sad samo, sad ćemo se mi ovde zabaviti, mi ćemo se malo nasmejati da odemo kući da nam bude lakše da zaboravimo na probleme, nego nekako da se sa njima uhvatimo u koštac. Jeste.
S druge strane, mislim da smo to ja, mislim, čini mi se da je nama svima pošlo za rukom, zato što je ovaj komad gospodina Askanija jako duhovit i jako je sarkastičan i jako je ciničan, brutalan i oštar, a i lagan je. Da. I kada govoriš o nekim strašnim stvarima, kao što ovaj komad govori, na jedan lagan način, to je jedini način na koji može da se govori o tim stvarima, to što se mene lično tiče. Jer bi se onda dupliralo. Tragedija sa tragedijom, sa dramom, sa patosom, koji mislim da nije. Mislim, u našoj, kako bih rekao, našem folkloru, našeg naroda, jeste da budemo jako patetični, dramatični, da strahovito nekako sa patosom prilazimo i, mislim, govorim u dramskom nekom smislu, razumeš? Međutim, ovaj Italijan koji ima jednu drugu perspektivu. Tako da sve te anomalije u svom društvu koje on prepoznao i lepo opisao, primenjeno ovde kod nas, nekako mi je čučnulo, meni je prijalo u tom nekom smislu. Ja nisam imao problem u tom smislu da ga pobedimo. Naravno, bilo je ono, kad se desila tragedija, pitanje uopšte smisla, čemu sad sve ovo. Međutim, ovaj komad me nekako vodio zato što je ta lakoća te neke sarkastične komedije gde se mi pravimo da je sve u redu na sceni, ako govorimo o nekim kriminalnim stvarima, to je jako dobro. Da, i mislim da to publika je provalila i mislim da sa predstave izađu ne opterećeni, ubijeni u pojam, razumeš, izađu duhovit, mislim nekako nasmejani, ali zapravo imaju mnogo toga da razmišljaju o tome što smo im mi na tako jedan lagan način, mislim naravno sa izuzecima, jer su to traje, ima puno stvari, nekako smo to njima rekli. Tako da mislim da tu leži uspeh. Mislim, ja mislim da jeste uspeh, nismo odigrali puno, ali mislim da će publika ovo voleti da gleda. I mi mislim da ćemo se zabavljati dok igramo, znaš. Znaš što mi je rekao Ivan? Juče kaže, ja bi samo igrao ovu predstavu. Sam ih, ništa mi se drugo ne igra, samo bi ovo igrao. Jako je smešno. I gledamo se, gledamo monologe jedni drugima, što isto se baš ne dešava. Mislim, dolazimo iza scene i gledamo. Zanimljivo iskustvo. Da. Zanimljivo i kontekst celava, i dalje traje, pazi, zato što sad mi smo izašli koliko? Pre nedelju dana, predstave nikad aktuelnija, mislim. Da. Nadam se da neće biti više toliko aktualno, ali ne izgleda tako. Da, ja mislim da će biti dugo aktualno. Jako duhovito, potkači je sve moguće društvene, da kažemo, situacije. Imamo školu, imamo crkvu, imamo državu, imamo ustrojstvo samog tog državnog aparata na jedan grotestan način. Tako da te neke metafore i nekako me najviše podsjećaju na možda na Kralja i Bije od ovih predstava koje sam imao prilike da gledam. Nažalost, ja naravno nisam gledao to u originalu. Gledao sam verziju koju je televizija snimala. A i to kažu da nije bilo neko izvođenje zato što su oni igrali u televizijskom studiju. Bilo je nešto publike, ali nije to, znaš. Ali ta neka lakoća, zaigranost, neka, da kažemo, iz dečijeg pera što je izašlo, razumeš? A u stvari dobija jedan kontekst društveno, politički, koji je potpuno van pameti. I to me nekako podsjetilo na toj lakoći, razumeš? Radili smo neku predstavu davno sa Dejanom Mijačem, koja se zvala Nevinost, D. Loer, to je jedna nemačka spisateljica koja je isto tako fragmentarno napisala komad koji, ne znam da li su, gledaoci imali prilike ovog našeg podcasta da gledaju. To je jedna od najzačudnijih predstava u kojima sam učestvovao. Igrao je ceo ansambl Otelja i bilo nas 20 na sceni. I ima nešto u toj predstavi što me podsjeća na ovu. Iz nekog čudnog nekog ključa, zato što su to bili potpuno najrazličitiji ljudi, kasti, znači podela je bila najneverovatnija, mislim,
sve generacije su igrale, ono, od najstarijih pa do najmlađih. I to je bilo jako zanimljivo i to me podsjetilo dok smo radili. Da, ima nešto sa tim ansambl predstavama, ono, jest, baš specifično. Da. Što se dogodi, pa i, mislim, i ovo je na neki način ansambl. Pa da, kako nije, ima nas koliko? Da, 10 komada. Da. 10 komada. Čekaj da vidimo šta kaže još. I onda se u takvim predstavama se stvori nešto, kao uvek se stvori nešto što je malo više od, malo više od predstave. Kao da, u onom kontekstu kako smo se, znaš, školovali sad kao gluma, dobro, zadatak, ovo ono, i onda to samo u jednom trenutku postane nebitno, zato što isplivala neka... Pa zato što smo neka... tim. Da, da, da. Zato što jednostavno ono, predstava je, hteli to da prihvatimo ili ne, je duboko kolektivni čin. I mi jednostavno nekako osjećamo jedni druge, iako su ovo monološke forme, znaš. Da. Kako se otvori predstava, tako će da krene, mislim, da, tako se nadovezujemo jedan na drugu. Ali bilo je dobro i na onom prethodnom igranju. Tad sam to, nisam baš prvi put osetila, kao, ali na taj način, prvi put, da sam pomislila u jednu trenutku da smo mi ansambl i sa publikom, zato što je publika bila vrlo aktivna u predstavi. I dobacivali su. I dobacivali su. To je baš bilo dobro. Kolektivni čin. Da, da, da. Da, nema, mislim, nema baš puno takvih iskustava da do te mere je tekst aktuelan po više pitanja trenutku u kome se igra. Mislim, ja nisam igrao ni u jednoj predstavi koja ima tu vrstu aktuelnosti. Ali ne dnevno političke, već suštinske koja se prelama kroz dnevno političku. Mislim, to je paradoksalno. I tako. I jako uzbudljivo. Bilo je takvih predstava. Ja sam gledao, bile su porodične priče Jagoševe ovde 90-ih. Biljani tekst koji je bio aktuelan. Ali on je bio politički aktuelan u tom trenutku. Mm-hmm. 90-ih, 97-e, 8-e, znaš. I publika je dolazila tako, ali, znaš, ali ovo nije domaći pisac, ovo je italijanski pisac, da, koji je apsolutno kao da je napisao ovaj komad živeći nekoliko generacija. Pritom, ovde u Srbiji. Čekaj, on je to pisao? Ja to iskreno nisam ni znala do skoro. On je to pisao poslednjih 30 godina. Jeste, da, da. Mislim, što je opet ima veze, opet je nekako preslikava se na našu situaciju, zato što smo i mi isto tako zarobljeni, ostali u 90-ima, one su bile ne, 30 godina. Sad, znači, ono, mi dalje živimo, nekad se toliko često pozivamo na 90-te kao da su bile juče, ono. Mm-hmm. 30 godina, to je čitav nečiji život. Mislim, to je, na primjer, skoro pa ceo moj život, ono. Kad pomislim da sam se ja rodila ono pre 33 godine i da i dalje trpim posledice tog rođenja u haosu, 90, da, kao da me to potpuno obeležilo. Znaš, kad mi nekad neko kaže, dobro, kao ti se ne sećaš, ti si bila mala, mislim, kako se ne sećam, ja sam se rodila, znači moje biće onako, rođenje mi straumatizovano, razumeš? Kao, ja sam to trpela ono preko dodira svoje keve, ono, mislim, dobro, sad malo kao poetizujem, ali ne poetizujem, to je istina, znaš, ono, to ti se upiše, ti se ono u kod i na kraju krajeva gledaš, posmatraš, ono, rasteš i gledaš te zblanute face, ono, oko sebe, znaš, kao, i naravno da kapiraš i kako... Meni, na primjer, ja sam malo, mislim, ne mogu da kažem malo stariji, ja sam, pa jedno, koliko je... Ja samo kažem. 12-13 godina stariji od tebe, a ja sam pak s druge strane odrastao u takozvanom tadašnjem zlatnom vremenu stare Jugoslavije, kraj 70-ih i početak 80-ih, koje je bilo potpuno jedno, da kažemo, druga je klima bila, druge vrednosti su bile, drugi su u stvari bili u osnovnoj školi, na što smo se mi kao klinci duboko primali, mislim, šta smo želeli da budemo, ka čemu smo stremili, znaš, kao mladi ljudi. Neke vrednosti, čini mi se, opet
opet čovek na nekom svom mikro primeru može da kaže, jeste da je nama bilo izuzetno bitno koju muziku slušamo, koji su naši stavovi vezani za neki film, za neku knjigu koju smo pročitali, koliko puta smo bili u bioskopu ili u pozorištu, elokventnost, informisanost, tad nije bilo interneta, nije bilo ničega, količina ploča. A vrlo brzo se sve preokrenulo, 90-ih je nastao haos i onda prosto jednostavno novo vreme, novo vreme, novo vreme. A vraćam se na ovu predstavu gde Ascanio se obračunava sa zaostavštinom, pošto on pa stari od svih nas, on čovjek ima negde oko 57-58 godina, on se referiše na italijansku istoriju koja isto nije se obračunala sa svojim problemima od 40-ih fašizma, da kažemo njihove demokratije, korupcije, mafije koja je duboko u njihovom društvu itd. itd. A opet s druge strane mi imamo na svakih 20-30 godina rez da se nešto ništa nije dešavalo pre, znači od 40-ih je došao komunizam, a pre toga ništa nije postojalo, koje traje do 90-ih, a onda je rez. Znači sad mi živimo svi kolektivnu amneziju, sad nam govore više niste to, vi niste Jugosloveni sad, ništa smo. Vi ste sada Jugosloveni, male Jugoslavije. Ko je? Ko je sad u toj Jugoslaviji? Ima Srbi i Crnogorci. Dobro, u redu. Dobro, sad više nije to. Šta je sad to? Sad je Srbija? Srbija. Ok. Sad smo Srbi. A kakvi smo Srbi? Ne znamo. Razumeš? Da. Ta identitet koji te menja, a ovaj komad govori duboko o nekom identitetu i zaostavštini, stvari koje generacije nose sa sobom i prenose dalje i dalje. Što tako da, iako smo različiti, mislim, u tom nekom smislu, opet imamo svi problema sa tom, kada kažem, nacionalizmom, ali ne u pežorativnom smislu te reči, zato što mislim da nacionalizam se kod nas izjednačava sa i fašizmom i šovinizmom, mislim, nekako se preklapaju, mislim da je nacion dobra stvar, mislim, u pozitivnom smislu te reči, ali se koristi u pogrešne svrhe kod nas i koristi se na pogrešan način, ali to su sve neke stvari o kojima niko ne razgovara. Da. Ova pitanja niko ne poteže. Svi se prave blesavi, čekaju da prođu, mislim, nadamo se da će sad nešto da se desi, a zapravo neće, a on ova pitanja duboko postavlja ne nama. I mi ne nudimo odgovore. Mi samo prikazujemo jednu bizarnu stvarnost publici. I sad ljudi smeju se, uglavnom se smeju, smešno im je, a malo nije im smešno. Nije. Nije im smešno zato što je to nekako prilično neprijatno. A opet upakovano u jednu duhovitu A dobro, zato što ljudi se često smeju i iz odbrane, da. E, meni je u tom sad kontekstu strašno zanimljiv i volim onu priču Indigo. Indigo je fenomenal. I baš sam razmišljala o toj priči. Mislim, ona tako nekako dođe i na tom kraju samom. To je priča koja govori da svi moramo da budemo isti, da ne sme da se iskače iz hora, da moramo da budemo fotokopije. I onda sam razmišljala o tome kad je društvo prihvatilo taj model, ali u nekim najgorim u suštini vrednostima. Znači, ljudi počinju da budu isti i da se ogledaju jedni u drugima, ali samo u nekim lošim stvarima. Znaš, u nekim pogubnim, nekim... Ja mislim da imam rešenje. Mislim da je to tendencija svakog društva. Da se nekako društvo, da niko ne bude van tog stada, jel tako? Da. Međutim, stvar je, zbog ovih socijalnih medija i osjećaja da mi učestvujemo u životima jedni drugih, što je planski radimo, mi sad postujemo, stalno svi sad učestvujemo, nekako uglavnom ljudi gledaju da se ugledaju na druge, gde ranije isto bilo, ali nije u toj količini bilo. Da. Tako da je
opšta uniformisanost prisutna. I, dakle, imaš tačne podele unutar opšte stvari. Ali to je sve zato što smo svi postali globalni. Mm. Ti sada sve trendove možeš apsolutno imati ovog trenutka. Znaš koliko je vremena trebalo da punk stigne u Srbiju ili heavy metal, kako oni izgledaju. To je trebalo godinu dana, pa sad neko je doneo ploču, pa sad čekaj gde je bilo šta. Sad se to dešava brzo, brzo. I ne dozvoljava se da se taj trend koji postoji, što je super, nekako dobije svoje korene ovde, nego je on odma isti kao i preko, što nije tačno. Da. Zato što je brzina ono globalizacije, što je fenomenalno, ali opet s druge strane i nosite neke stvari individualnosti, jer kao, kako ti kažem, sad te neko vidi kako izgledaš, on će odmah negde da te svrsta u nešto. Je li tako? A to uopšte nije tako. Ali svi su naučeni da su to obrasci. I zbog tog razloga, a pogotovo mladi ljudi danas imaju ozbiljnih problema u odrastanju. Zato što ti tokom odrastanja moraš da zauzimaš neke stavove, da se formiraš kao čovek, da nešto voliš, da si za nešto, da si protiv nečega. Ali Indigo, ovaj Ivanov monolog, on ne zna ko je. On ne zna šta je. On čovek, on je duboko u problemu zato što želi da bude kao drugi, a ne zna šta treba da bude. I zašto treba da se zalaže i zašto, mislim, da. Mislim, pesimistički je, da se razumemo, ovaj komad, zapravo on na jedan duhovit način govori o potopu, o toj kapi koja je prelila čašu i da smo se na kraju potopili. Ali ne osuđuje publiku, nego govori o ekipi koja je na sceni. Da. Što je isto, mislim, jako, jako dobro. Zato što, da, i ti, ono, politički komadi često umeju tako da osuđuju, kao nekako pamfletski prozivaju, znaš, nekog i nešto i ono, kao prstom. A ovo ne radi to. Pametan je ovo Jaskavio. Zato je elegantan i zato je pametan, zato je ono, grozan, razumeš? I ne možeš ništa da mu kažeš. Ništa. I ne možeš da kažeš, pazi, ovo je sad prozvao, ovoga je, sad ćemo ne znam šta. Ne, ne. On je prikazao tu jednu zemlju, malu Dembeliju, gde su oni svi članovi toga i eto, prosto tako tu žive sa svojim nekim problemima i situacijama kojima se nalaze. Da. Jako dobro. I nisam ovaj, mislio da će da takav ima impakt na publiku. Ja sam duboko verovao da je predstava duža. To sam se i borio da se malo skrati. Aha. Međutim, ne, nije se desilo, zato što ja mislim da publika, za razliku od drugih predstava, ima drugačiju vrstu koncentracije, zato što im se obraćamo. I svi stand-upovi, po mom nekom iskustvu, a gledao sam ih dosta, ovaj, nisu dugački, oni traju negde oko sat i deset, sat i dvajset. Jer publika ne može na, ono, na taj način da aktivno učestvuju u predstavi, razumeš? Ali, da. Mislim, evo, predstava traje, ja bih voleo da je malo kraće. Da. To mi je jedini osjećaj. Možda da, možda bi. Pa mislim da će, opet je ovo sad, nekako specifična je stvar, svi smo to nekako osetili i prepoznali, i mislim da možda će se u tom smislu neke stvari vremenom. Znaš, mislim da su svi, sve kolege su osetile da je ovo sad, znaš, malo izvan sve. Znaš, da nije sad možda ni svaka reč, ono, bitna da, mislim, sad baš pričam ono iskreno kao da. Čemu sam razmišljala. Ne, ali ja mislim ne mislim da mi treba da preuzimamo vlast nad predstavom na taj način da je sada menjamo i to, ali mislim da se dešava generalno i u ostalim predstavama ponekad kad se prepozna nešto kao višak. Da se izbaci. Da se umeđu vremenu izbaci. Ja mislim da nije taj problem, mislim da su u pitanju blokovi koji su mogli da izađu iz samih monologa, blokovi. Pa da. Ali mislim da ja na to mislim. Aha. Ali mislim da to će sada da ostane. Mislim da bi publika izašla ono, ne bi verovali što ih je zadesilo za sat i 40 minuta da su u fazonu
Da. Moramo ponovo ovo da gledamo. Aha, aha. Zato što je ovo je zabava, ovo je stand-upa. Ideja stand-upa jeste da zabavljaš publiku. Mislim, to sve imamo, da. Ali kao. Eto, mislim da je scenografija fenomenalna, mislim da su kostimi da, i vidiš, muzika. Ne mogu, ja ne mogu, neću da pričam o predstavi kao da je. Ona ima elemente stand-upa, Kile. Da. Ne, nije ova predstava, nije, ovo je predstava. Ne, ne, to je, jeste, naravno, jeste, naravno. Mi imamo kostime, imamo scenografiju, mi imamo katkad i neke dramske situacije na sceni. Ne katkad, mislim, u suštini. Ima, dešavaju se svaki dramske lik situacije. Ima neki, ono, svoj problem, ima dramsku situaciju u odnosu na publiku, ali... Ne, u smislu, ne samo da ti kažem, govorim ti o formi stand-upa. Mi da. Svi ovaj, glumci su, ceo ansambal je jako disciplinovan i mi ovo stvarno se dešava kao ozbiljan pozorišni čin. Tu nema nikakve dileme, mislim. I zato smo, zato ovo pozorište, zato ovo nije neka sala u kojoj smo uvatili mikrofon i peglali, razumeš? Da. Ali ovaj, definitivno i disciplina svih nas je jako dobra i svima je stalo i ja mislim da dugo nisam igrao u nekom komadu, mada ja moram da kažem da dugo nisam igrao u pozorištu. Meni je ovo povratak posle 5 godina, prva premijera i ovaj bio sam uzbuđen. Ali u stvari, si imao trem? Ne. Neverovatno, i sinoć sam imao tremu. Na drugom izvođenju, na početku. Zašto? Ne znam. Nešto, nije mi bio dan. A što se tiče svih ovih ostalih dana, pre, bio sam ok i pred premijera, nisam imao nikakvu frku, stvarno nisam imao frku. Međutim, sinoć mi je bilo malo nekako, malo mi je čudno bilo nešto, ne znam, dešava se to. Dešava se. Ali kažem, ovo mi je prvi komad posle 5 godina i drago mi je što je baš ovaj komad i što je ovaj sastav. Eto. Ja imam tremu... Da ću da se onesvestim u buret. U buret. I to sam, sama sam to sebi napakovala i sama sam sebi napravila problem. Jer svaki put kad uđem u bure, mislim da ću... Ali nije loša ta tenzija u stvari. Pokušavam sad sebi to da opravdam. Jer ovaj, to kada izabereš da živiš tako u svoje 4 zida i da, u svojoj foteljici i da ne mrdaš ono... Da se ne mešaš ni u šta, to je nelagodno. Mislim, stvarno moraš da budeš... Pa moraš da si, moraš da objašnjavaš sebi. To sa strane deluje kao, o, neko se tu... Ono, smestio se, ne radi ništa. U stvari, to nabija tenziju ozbiljno. Pa sigurno. Provocira probleme ovaj, unutar tebe. Ono, jer u jednom trenutku baš ti zatreba odgovor na neko pitanje, a onda ga nemaš. Da te pitam za, stvarno za tehničku stvar... publika koja nije gledala predstavu koju će gledati, ti počinješ komad u buretu. Da. Tako je. Ti sediš u buretu, u stvari bure je na tebi. Da. I ti onda ustaješ i sa buretom hodaš po sceni, imaš dobar deo monologa iz bureta. Da. I kako ti sad vidiš, pošto desilo ti se na nekoj generalnoj probi da si otišla skroz sa scene, ali ne znam kako, reci nam kako je gluma iz bureta. Pošto ovo je razgovor iz podruma, mislim da možemo da primamo neku paralelu. Pa to ti kažem, užasno mi je, pritom sam sama to smislila, katastrofa. Stvarno mi je užasno. I svaki put kad počinjemo, rekla sam Milice, molim te, do poslednjeg trenutka nemoj da ulazim u bure, molim te, jer toliko, ono, čekam da počne ta muzika, hoće li to traje kao da traje 15 minuta. Ali odmah krećeš, treba malo da pustiš muziku. Pusti da se zdigne zavesa, pusti mazda, jer ne možeš. Ne mogu da izdržim, zato što se uplašim da ću da se onesvestim ili ne znam, da će nešto da se desi strašno, a da ja neću to videti. Mislim, prvo jezivo mi je, eto, da ne vidim nikog, ono, pričam nekim ljudima, ne vidim ih, znaš, uopšte ne znam da li su tu, možda niko nije ni došao na predstavu, znaš, kao ne znam, razmišljam da li su prodate karte, ono, mislim, da li... Kome govorim, zašto, da li me ovi ljudi čuju, vide, ne znam, ja ne znam ni da li se čujem, na primer, u tom trenutku ja sam ozvučena bubicom,
ali ja ne znam da li se čujem, ne znam da li ima nekih tehničkih smetnji. Mislim, da otko znam, može svašta da se desi. Jasne. I onda jako je, mislim, čudan taj trenutak i sviđa mi se što je tako neprijatan, zato što je neprijatno, mislim, život je neprijatno. Meni se desilo u jednoj predstavi u Jugoslovenskom dramskom, gde ja pred početak same predstave sam trebao da uđem u jednu kutiju na proscenijumu pre nego što publika krenu da ulazi. I onda sedim još jedno 20 minuta, 30 minuta u kutiji. I tek onda na šlagvort, znači to je već nekih 40 minuta, ja mislim 7-8 minuta dok ne uđe publika, pa jedno 25. To je bio dogovor od samog početka, ja sam rekao, naravno, nema nikih problema. Ajmo, krećemo generalne probe, računamo, ok, i onda izađeš i tako, poslednja generalna, ja ulazim unutra, nema nikih problema, predpremijera, premijera, prva, druga repriza, treća reprizi, mene počinje da šljaka panika, da ja moram da izađem iz toga. Pritom, Tale, Josif Tatić sedi gore, ne mogu ni da... Mislim, ja ne mogu ni da izađu, što on sedi na tome, ali me razumeš? I počinjem prvi put, krećem da imam panična napada, ne mogu da izađem, klaustrofobija. To je, zato ono, kad to ti nisam naravno ni ispričao, ovu situaciju, samo sam gledao kako će to da bude, a sad je već gotovo, to si prihvatila. Ali to kratko traje, dobro je ti odmah. Da. Sam sedeo 20 minuta, onda sam molio da mi otvaraju veći i veći prozor sa unutrašnje strane. Nezgodacija. Zato što u stvari ti nisi u tom, kako kažem, položaju da se odmaraš, pa nego ti sad, sad treba da izađeš da glumi. Sediš u ono, pakao. Zanimljivo, to je kao Diogen. Izlaziš iz bureta. Da. Dobra je muzika, mislim da je muzika fenomenalna. Da. Kostim i scenografija su... Pa mislim, sve u svemu je upakovana predstava, mislim, stvarno zanimljiva i mislim da publiku ćemo pozvati, naravno, za 18. i 19. jun, ali, nažalost, nema karata, tako da nećete moći da gledate tada. Moći ćete da gledate sledeće sezone, tako da s tim u vezi... možete da odmah kupite karte čim bude izašao repertoar za septembar. Je li imaš još nešto što bi popričali? Čekaj, imala sam sigurno nešto. Mislim da smo dosta stvari obavili. Jeste, da. Teo bih da pozdravim i Janku koja je naš sufler bila. Da. Ona je s nama učestvovala vrlo u predstavi i razumela nas je. Dijana je bila naš lektor koja nam isto dosta pomogla. Puno nam je pomogla. Baš je često dolazila. Jest. I pomagala nam je da ovako kada si na sceni baš samo nekako sve usko vezano za reči, za taj tekst, za priču. Važno je baš onda to upakovati, da to mislim... To je zapravo cela predstava, se govori, ono, nema pauze. Nema. Ali ovo sam htjela da kažem za Anku. Znaš šta je meni? Fenomenalno. Ona stalno igra predstavu. Jeste. Iza scene. Igra. Ja to nekad, ona dođe, mislim, prvo tu sam da pogledam i neke delove, znaš. Ona igra sve vreme. Ona sve vreme igra predstavu sa nama. Svaki put. Jako dragocen saradnik. Tu je, da. Na sceni. Jer u stvari, naravno, reditelji ovi svi odu, a neko ko je u stvari vezan samo za tekst, koji je s tobom od prve čitaće probe, pa do kraja i dalje tu sa tobom je ona. Da. A ona je pritom i darovita. Nekoliko puta nam je tako uskakala i u nekim drugim predstavama. Da, da. Šta meni je rekla? E, nemoj ono. Da. Nemoj. Ono što je bilo, ono je bolje. Jeste. Nemoj ti sad, pusti to. Pusti to, daj. Cepaj ti, znaš. Meni je isto nešto, a meni strašno mi je važno. Mislim, pritom kažem ti, ona u nekim predstavama
kada nekog sad kolege nema, ona uskoče, ona je darovita, jak, mislim, jak. Ona, i to, ona to radi, ona i kad sedi za vreme predstave, ona sve vreme je u žaru igre, jest. I ti kad bi zaboravio tekst, što se ovde još uvek nije desilo, da je pogledaš samo po njenom izrazu, znao bi tačno gde, juče, šta treba. Juče sam imao jedan malo duži break i nisam bio siguran da li će mi naići tekst. Aha. U nekom od onih obraćanja, samo sam bacio pogled, ali nisam tražio, video sam je da je već... Da. Ono, razumeš, tako da je, ona je fenomenalan saradnik i naravno, svi ostali, evo i Milica je tu sa nama i njoj da se zahvalim, pošto vodi tu predstavu, vodi računa o nama. Mislim da je dobar sastav na sceni i iza scene. Da. A i ovog puta su... Svi bili nekako jako uzbuđeni zbog ove predstave. Nekako nije bilo kao dobro još jedna predstava u nizu, znaš, ili ne znam, to nam je posao svima i dobro, kao bravo, fenomenalno je bilo, ili jako si dobro ovo... Odglumio. Nego su se svi saradnici baš uzbudili i dolazili da gledaju te generalne probe. Pa zato što ta količina reči koje dobijamo sa scene, to je publika dobija, ne može se pronaći na današnjem repertoaru u Beogradu, pa i u Srbiji, da kažemo, ta vrsta, da kažemo, duhovite istine, iskrivljenog ogledala, ali ne na neki ono način na koji smo imali prilike i neki smo učestvovali da je ono te ubije u pojam. Kao, jebote, što sam došao? Ne, ovo je lagano, piči, prepoznaješ. Tako da zato mislim da će publika ovo voleti da gleda. To je to. Jovana, hvala ti što si bila danas u ovom razgovoru. Sa nama. Eto, ovo je bilo još jedno izdanje razgovora u podrumu, podcasta Ateljea 212. Vidimo se.